priznati da si izuzetno radan kada je ovaj četvrtak i kada ti dolaziš u gostu, jer nekako biramo sličnim senzibilitetom. Da, mene puno nisam, dugo nisam videla. Hvala ti što si ovog jutra tu. Ove, je li to nekako za ljude umetnike, hajde tako da kažemo, malo traumatično kada se rano budi? A pa dobro, zavisi u kojoj ste fazi života. I to si ali... pravo, da, ti si sad tata. Dvoje male dece se budite da. Malo ranije. Da, malo ranije. Tako da ovo 10 je sasvim ok da zajedno ti, Peđe i ja prelistamo dnevnu štampu i nađemo sve ono što je i blisko senzibilitetom i na što želimo da skrenemo pažnju našim gledalcima. Pa da, prije svega da im skrenemo pažnju Damjan Dasić i sastav Magic Bush, potom sastav Beatles Tribute Band koji već godinama jel, uveseljava sve generacije koje vole Beatlese po našoj zemlji i regionu, tako Damjane. Magic Bush, jedan zaista onako ekstra kvalitetan sastav koji je možda za široke narodne mase tek dopao za uho, odnosno oko, kada je sa Giletom iz električnog orgazma krenuo na jednu turneju gde svirate retko svirane pesme električnog orgazma koje možda oni čak ni pre, a pogotovo danas i više ne sviraju na koncertima električnog orgazma. Reči, kako je došlo do te saradnje sa Giletom iz električnog orgazma? Došlo je vrlo spontano. Mi smo, čini mi se da je to bio septembar, da, septembar 2017. Brzo ide vreme, moram da malo ostane da razmislim. Na poziv naših kolega iz grupe Eva Braun, koji su organizovali jedan humanitarni koncert u Domu omladine. Da, sada se toga sveći, da se ne vjevali. Da, da, tako je. To je bio koncert za borbu protiv Dišanove mišićne distrofije. I mi smo tad imali ulogu nekog, da kažeš, kao resident benda koji će pratiti ostale izvođače i onda je između ostalih tu bio i Gile. I onda se desilo da je naš gitarista Čaki jako volao pesmu Lutka koja kaže ne, on je predložio kao ajde mogli bi to možda da sviramo i tako dalje, onda smo to navežbali sa Giletom i to prvo izvođenje te pesme onako jako rano svima prijalo, a Gilet je opet bilo interesantno da jednu pesmu koja je bila veliki hit, a tako eto vremenom je ostala negde u zapičku, može da izvodi uživo i onda se to nekako onako samo je kliknulo od sebe i logičan je bio nastavak priče to da nastavimo da sa Giletom zapravo sad ponovo da sviramo te pesme koje su se našle u recimo ne znam Trnom bombarderu ili u seriji Pozorište u kući, onda je tu muzika iz filma Kako je propao rock'n'roll, dakle u pitanju su neke kultne stvari, a koje su eto tako malo ostale po strani i evo sad ih na ovaj način vraćamo i koncerti se sviraju poslednjih nekih godina i po dana, mi nastupamo i koncertno smo aktivni, pripremamo živi album, a potom imamo i dalje neke planove. I konkretno da kažemo našim gledalcima, sutra povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena, koncert Gile i Magic Bush, retko svirane pesme, u Dorćevoj placu. Od koliko sati? Sutra od 21 čas u Dorćevoj placu svirat ćemo repertoar ovih retko sviranih pesama. Dakle, jedan koncert posvećen damama. Damama. Tako je. Da krenemo na ovih zaista aktualnih tema, rekao si da baš ne stižeš nešto često da provistaš novac, ali da recimo da imaš sina koji jako voli sport i da si oduševljen i pre svega ono o čemu se piše već evo dva dana o našem Dušanu Tadiću. Imamo na svim naslovnim stranama. Da, u svim novinama. Evo, mi smo izabrali iz Informera zaista naslov Svet se klanja našem Dušanu. Ti si malo pre rekao, ono su stvari isto neki potezi koji asociraju samo na najveće zvezde iz proteklih decenija fudbala, a opet imamo na našem domaćem prvenstvu stalno neki incident, eto, Radnički dobio Partizan na stadionu Partizana, pa to je izazvalo sav gađanje upaljačima i vređanja kako, kad ćemo mi biti deo te evropske scene i kako ti, sino, da gledeš na derbi, rekao si da tvoj dede ima iskustvo kad je prisustvo onom davnošnjem događaju iz 90-ih, ne sjećam se tačno koja godina je bila, kada je raketa s jedne strane tribine preletena u drugu i usmrtila jednog dečaka. Da, moj otac je bio na toj utakmici. Pa da vam kažem nešto, meni žao što se jedna tako divna stvar kao sport kompromituje
na taj način i da, da je recimo eto ta prilika da se najmlađi koji ovaj, to osjećaju kao nešto lepo ne mogu baš da nađu na, na takvim mestima kao što su ovaj, sportski objekti kad su velike utakmice u pitanju. Ali dobro, eto, snalazimo se i na te ove mečeve ovaj, gde, gde su, gde je manja frekventnost, gde je manja, ovaj, manji broj navijača dolazi, pa onda možete tu da ovaj, odvedete dete. Nadam se da će se te stvari popravljati u budućnosti. A možda pa, da ćemo i pa da, recimo sad smo skoro smo gledali ovaj dokumentarni, odnosno igrani, pardon, igrani film o Peleu, pa su me ovi potiži Tadića podsjetili na verovatno na to što je nekad radio Pele. Ali ja sam s tom lakoćom neko da, dribla i... Da, deset, dušo da će deset igrač u istoriji koji od L ekipa dobio maksimalnu ocenu, to je to novo udruženje koje zapravo ocenjuje i procenjuje to svake godine da. Koja je to najjača svetska, svetska faca, hajde da kažemo, u oblasti sporta. Da, eto, da, da, da. Fenomenalno. Znači, drago nam je što je Alex izbacio Real, dosta Real je triput već uzao za redom Ligu šampiona, a i pa je stari Saint Germain koji je bio favorit nad Manchesterom, svi smo gledali 4-1 na kraju. Eto, možda od kad su te ekstremne cifre ušle u sport, možda smo mi pomalo bili razočarani i gledali stalno samo najbogatije klubove u završnicama evropskih i svjetskih takmičenja, ali meni uvijek drago kad se vraćaju tako neki stari. A su, evo, u Blicu su pomenuli vašu svirku, Gile i Magic Boost, Boost sviraju na Berčevom placu. Iz kulture imamo ovaj, u politici današnjoj umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički, kada mi na radio na radio u redimo... Utorak baš i najavljaju ovaj koncert, da. Dragan Stojnić je nekad zaista imao taj yes, tradicionalni da. Koncert za 8. mart. Kako se koncert iz ove bile tako lepo? Bile tako lepo. Da, pa Dragan Stojnić i Inonim bio za 8. marta. Da. Sad su to malo promenili neki drugi izvođači. Da, što je igrač za 8. marta, da. Ali evo menja se, čitava priča u Domu Vojske Srbije, jel da, tamo su... Jeste, jeste, da kažemo našim, pre svega, starijim sugrađanima, dakle, u svečanoj sali Doma Vojske sa početkom u 20 časova, u pratnji ansambla, nastupaju prva opera Narodnog pozorišta Dragoljub Bajić i prvaki opera Beogradske opere Ljubica Vraneš. Da, generalno smo pričali o tom orkestru koliko nekako su pomalo možda bili zatvoreni jer nekako to je vojni orkestar, međutim počele su stvari značajno da se menjaju već jednu deceniju unazad kada su oni počeli da se pojavljaju na različitim scenama u različitim prostorima da izvode različite programe. Da. Potom, da li si nekad bio na Nišilu? Nišil se zaista razvija iz godine u godinu, a već dugo postoji. Više nikad nisam bio na tom Nišilu. Postoje najtežim trenucima po našu zemlju. Yes, vreme, postoji i opstao. 90-ih da, i opstao. I sada evo, prva imena koja se najavljuju takođe iz današnjeg Blica, kultni funk saksofonista Maceo Parker i Molina Moj, prva imena na Nišilu. Kako ti doživljavaš uopšte to festivali gde vidiš Magic Bush ili Beatles Tribute Band na njima ili ovo sa Gilletom što radite? Pa dobro, možda će se desiti da da zasviramo tamo. Mislim da to... Baš na Nišvilu, da? To, pa da, zašto aha, ne? Mislim, dobro, ne, ne, dešavalo super. Se, da, dešavalo se, ono, na Nišvilu se ono, pojavi bendovi koji ne dolaze samo iz... Da, nego mislim da sam kao da učinu i kao da ste već u nekim pregovarima. Pa ne, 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 da. ali imamo neka poznanstva sa ljudima koji organizuju festival, pa nismo konkretno, nismo pričali o tome, ali kažem, bilo bi lepo, zašto da ne, jednog dana. E, ali uvijek je super, ali pozvećeš se da se nekako svira da nije samo prestonica u pitanju, ove zaista naravno, da se na lagarnu turneju. Imao sam priliku da pre dve godine vidim kako to izgleda. Nisam išao planski, već sam imao jedan pek sa kolima kad se sreća sa mora iz Grčke i onda smo završili u Nišu. Aha. I mogu da vam kažem da Niš u vreme Nišvila izgleda kao košnica. Svi hoteli su zauzeti, znači ako hoćete da se doba da pa naravno tražili smo hotel od negde 8 uveče do 1 po ponoći i imali priliku onda malo i da prošetamo po tvrđavi i tako dalje, dakle ono, stvarno fenomenalno mesto za jedan sjajan festival i
topla preporuka svima koji nisu... Valjevo dobio Petelje Božić, ćeš mi ti malo više i reći o tom festivalu, ne znam da si pratio jedan ozbiljan jazz festival sa onako eminentnim jazz izvođačima. Tu ima Jovan Maljoković neke zasluge. I to ne znam, moguće. On je stalno bio podrška tom Valjevskom, oni su imali zaista puno uspona i padova i želimo im zaista... Ali nekako su sad došli, onako se, znaš, prošle godine baš cijela ekipa iz Beograda malo se odlazila do Valjeva i to sa razlogom, naravno to jesu bili izvođači. E, Breakers imaju uskoro koncert. Jeste u okviru kontakt konferencije. Konferencije. Ja mislim da je to treća godina da se održava ili tako nešto. Mi smo svirali opet vreme prošle ili pretprošle godine, ali smo svirali na kontaktu sa Giletom i to je jedna odlična stvar, mesto gde mogu da ljudi koji se bave muzičkim poslom, da li kroz organizaciju, sviranje, muzičku produkciju, nije bitno, imaju priliku da onako prisustvuju u jednoj interakciji koje pomaže. Da, kada su Breakersi u pitanju, sad imamo Breakersi, imamo Škrtice, imamo Trgovce. To je band zapravo Caretovog sina. A imamo i Anton and Heavy Hippie Babies. Heavy Hippie Babies, jeste, i nisam imala priliku da... I onda se pričalo, jedan je Anton čak u jednom trenutku ljutnje izjavio, baš čini mi se da je bilo na nasilnoj strani jednog od dnevnih listova, Breakersi više ne postoje. Da bi Care nešto odgovorio stilom, a pozite Antona, postojimo, kao nasilno nije bilo danas, baš se voli, kao od prilike, eto, Breakersi postoji. A Breakersi postoji 21. marta. Da, 21. marta u hali Ranko Žarevica, zapravo na Novom Beogradu. Mislim da je to hala sportova, se razvoj nazivom, jel tako, da je ovdje Ranko Žarevica. A naš tradicionalni 66. po redu Beogradski festival dokumentarnog i kratkometražnog filma najavljuje 100. film, mogu da kažem, kultnog režisera ovog regiona, Lordana Zafranovića. Kako si sa filmovima kao muzičar? Dokumentarnim, igranim, gde ti se plasiraš? Dokumentarni iz domena muzike, to onako, to jako volim. Što se tiče dece, ja sam urednik dečeg programa u mojoj kući. Nekoliko godina sam imao priliku da se bavim sinhronizacijama crtanih filmova, pa onda imam dosta tog repertoara Disney-a, tako dalje. Ne, radio sam miks zvuka za crtane filmove i onda sam radio dosta tih Disney crtača, tako da toga imam, da im puštam. Mislim da je jako bitna stvar sa kojom se dosta roditelji iz moje generacije susreće je upotreba tableta, YouTube-a i tako dalje. Dobro. Pa, ozbiljno, ono čak... Ne znam da je ozbiljno problem. Skoro sam naišao na jednu knjigu iz domena psihologije koja se bavi time kako se deca usmeravaju na te uređaje. Tu ne postoji nikakav kritički filter, vi nemate nikoga ko to uređuje i vaše dete vrlo lako sa tih crtača dođe na neke stvari koje je možda... I vrlo lako kapiraju matricu po kojoj funkcionišu svi digitalni uređaji. Da, štići rade to ne... Potpuno kao materijal za rođeni u prvoj godini već kreću sami, što od daljinskog do drugi stvari. Ali ovo jeste ozbiljna zamka, ja sada vidim da nekako i roditelji naše generacije se češće postoji to vreme koje se svodi na minimum, to koliko će klinci uopšte da provode vremena, da li na telefonu, da li na iPadu, kako god, znači to bude kao neka mini vrsta nagrade, ali prosto mora da bude jako kontrolisano. A imamo i onu zamku koja je sad već postala opšte mesto, a to je okej, sad ti kao muzički urednik u svojoj porodici i baviš se naravno time. E sad, taj trenutak odlaska u vrtić i mogućnosti da se čuje neka druga muzika koja će naravno njihovi vršnjaci. Kako se tu napravi prava mera da ipak oni kasnije kada budu tineđeri biraju taj neki rock'n'roll zvuk, a ne odu nešto drugo? Pa da vam kažem, ne mora da bude samo rock'n'roll zvuk. Uslovno rečeno, da. Nego je meni lično... Dobra muzika, hajde tako da kažem. Dobra muzika koja je dobra i koja ima poruku i nekakav sadržaj, nije samo ispunjenje forme, jel? Mi se u zadnjih 10-20 godina susrećemo sa muzikom koja ispunjava formu, ali je sadržena vrlo tanka. Konkretno, ja sa svojim sastavom Bad Beatovim, Beatles Tribute Bandu koji smo pomenuli već, ne znam, 6. ili 7. godinu u okviru jednog dešavanja koje se zove Mala škola bontona, kako se sluša koncert na Kolarcu, svakog januara sviramo koncert za decu. Tako da,
vi imate nekih 800 karata dece i roditelja koji, koji su tu prisutni i koji osete iz prve ruke šta znači biti na koncertu takve muzike. I mislim da ako selektujete to čemu će deca biti izložena, da će oni vremenom izgraditi neki sobstveni sud o tome šta je dobro, šta je loše. Opet bez prevelikog pritiska, da, samo pa treba... Pa da. Ajde, napomenu ovo što je Filharmonija obećala da će uvesti čak i dva put godišnje, se rasproda brzo, Filharmonija za bebe, Dva puta već je bilo, znaš kojom dinamikom ti koncerti. Da, da to ne može da... Sad u kvartalu, znaš, već 4 koncerta se desi, to ne je nevjerovatno kako planu karte, znamo, to mi se Jelena Milošinović baš često govori. Pa ima, mislim, ja smatram da publike ima, nego treba im povremeno ponuditi da to nešto mogu da vide. Mislim, to su stvarno sjajne stvari. Treba decu voditi u pozorište, treba ih navikavati na to, kako da se ponašaju i tako dalje, prosto... Ima i mesta, samo treba smisliti. Da. Evo, kad smo već kod pozorišta, održan je panel posvećen Miri Trajilović. Među tim silnim muškarcima u vlasti uspevala je da postigne svoje ciljeve uz eleganciju i osmeh, a koliko je to sve nju koštalo, to samo ona zna, rekla je Svetlana Ceca Bojković. Eto, bitev traje svih tih godina. Kako ti gledaš na naše žene u rock'n'rollu, pre svega mislim na Maju Cvetković i Play, koje toliko godina... E, Majče, nešto ti se uskoro sviraju u festu. Oni sviraju na stop. Da, oni sviraju na stop. Oni su poput sastava Dželibu, oni posećuju zaista, bukvalno, mesne zajednice. Znam. Ja to najviše cenim kod rock'n'a. Da. Da, i onako ne zaustavljaju se, vidim da super mi je to što sam spojio trut sa svojom energijom i sa svojim bubnjem i Maja, tako da su dobili na jednom ubrzanju, a malo su i usporeni, onako mnogo dobro zvuči taj njihov poslednji album, stvarno. Sazreli. Pa, da vam kažem, mislim, ja sam tom bendu proveo skoro 10 godina sa Majom i sa ostatkom benda sam u sjajnim odnosima, posećujemo jedne drugima koncerte i promocije i tako dalje, znamo svakog trenutka šta se gde dešava. Ona, taj bend vodi stvarno sa jednom ogromnom energijom i onako nezadrživo, ja želim od svega srca uspeha u tome i ono, stvarno su super. Trut je inače, posljednji moj koncert koji je bio u Srpskom narodnom pozorištu, mi smo na nekom isto humanitarnom nastupu, ja sam završio koncert sa Uplayem, a onda je tad je Trut svirao sa Rambom, tu smo se smerili na stolici i formalno, a i... A i ovako ste se smerili, dobro, lepo to što se ekipa, svi se držite. Pa da, i premijera predstave u Omladinskom pozorištu, Dadov Lanje na Zvezde u izvođenju Dadov ansambla, nezabravni film koji nam je, kad god ga vidimo na televizoru... Izva mi osmih, tačno. Izva mi osmih i neka prijatnost u duši. Upravo tako. Jedan nevini period onako i odrastanja i ove zemlje, grada, kako god, odnosa sa profesorima i te priče odrastanja, zapravo možemo tako da kažemo, prvih ljubavi i slično, a uvijek je dobra prilika, tu vidimo ekipu Dadovaca gde mladi ljudi se odlučuju za različita sad zanimanja u smislu gluma, režija i tako dalje i znamo da vrlo već poznata imena su upravo ponikla iz Dadova. Kasnije koje se tiče naravno gluma. Zada stalno često raspisuje, mi to naravno prenosimo i radio i televizija kada oni imaju otvorene audicije za zaista mnoga zanimanja vezove i za glumu i za voditeljski posao i za spikere i za naratore. Samo što je uzmano rečeno to javni poziv, tako da kažem. Što slušaš ovih dana? Šta nešto zbogu neki album na koji si otkinuo pa nešto? A ovih dana, moram da budem iskren, da jedino što slušam i kad imam vremena da nešto slušam su pesme Magic Busha i Gileta i Magic Busha, pošto smo i sa jednim i sa drugim projektom trenutno u studiju i privodimo kraju mikseve za dva albuma. Gile i Magic Bush trenutno priprema se živi album, znači sa koncerta koje smo mi svirali toku prošlogodišnje ture, smo selektovali neki materijal i to se sada priprema, a Magic Bush se trenutno bavi završetkom svog drugog autorskog albuma. Prvi je bio objavljen 2017. godine i bio je kompletno na engleskom jeziku. Ovaj put smo se odlučili da album bude na srpskom jeziku. Jednostavno, mislim da će biti malo jednostavnija, lakša komunikacija sa publikom i da ćemo malo uspjeti da zapravo stignemo da poručimo to što smo hteli. Tako da, eto, to je trenutno
ono što me moram da budem iskren za okuplja, ne stižem da se nešto bavim. Da, muzika, da, dobro, potpuno logično kad su proces. Da. I početkom pila, nakon, dakle, i Party Breakersa, početkom pila je onda električni orgazam koncept u Domu omladine. Tako je. Gde smo sad, promocija. Jeste. I očekujem Zoltan Gileta, on je rekao izvinjava se, ali kao rezervisao sam ga da dođe obavezno na najavi koncert. Samo da ne bude gužva, ona njegova dobro poznata, dobro. Tako je, tako uvek, beogradski koncerti su nam ono uvek veliki stres. A, mislim, ne beogradski to važi za, mislim, prisustuo sam istoj sceni kad je, ne znam, Plavi orkestar svira u Sarajevu, svima je koncert u matičnom gradu uvek vrlo, ovaj... Najveće frka. Pa da. Tako da to, za to treba imati razumevanje. Dakle, još jedan put da pozovemo gledalce, sutra Dorćev plac, u koliko sati još jedan put da... 21 čas, Dorćev plac, koncert. Beograđanki imaju prednost. Osnov Markovski, Beograđanki imaju prednost, Beograđani nekih prate u stopu. I zavite se u Damu, Gile i Magic Bush, Reško Sirene pesme. I šta za kraj, da poslušamo Lutku koja kaže ne. Da, i što je ono, ali možemo sad lagano ponovo da uđemo u muziku i tako da se odjavimo. Hvala vam puno, divno mi uvek kada Peđe dovede gost. Hvala puno. Hvala vama.